Zovi ih vamo, zovi ih, kako evo Vamo, igra. dođi. Crta tu, tako. Tu stani. Slušaj se, prvo, šta je ovo bilo, bole? Kako je ovo sramota i bruka, bole? Brukajte nas, gled, mene sve žive. Šta je ovo, kako igrate, bole, ko ne znam ja, kako igrate, bole, ko koze? Popao se pravu ovdje, travu prasu, umjesto da doktoricu ne daje. Šta je to, bole? Nije figurativno, dobacimo duga, bolan, kratka. Kako nas ne slušate? Slušaj, bolan, srca na terenu, ostavi srca na terenu, ću te u paljače pogoditi, bolan. Ama, bolan, zali iko formulu neku iz hemije, jebe mu mater, ne more se ništa osvojiti ako nema hemije u ekipi, bolan. U vas jedina hemija drogu što uzimate, malo naučite nešto. Tako je, bolan, reci, ili veliko fiziku učio, bolan. Kako ćeš igrat nogomet, ne znaš fiziku? Sila masi daju ubrzanje. Kako ćeš dodat loptu kako ne znaš fiziku? Kako ćeš? Bodaj kiša, moraš jače, ne bodaj kiša, slabije! Tako je, bolan, tako je. Čitate li što o nogometu? Čitate li šta, bolan, moraš pročitat nešto, bolan, čitaj, slušaj šta ti knjiga kaže za nogomet. E la prodigela vide om qui compensanso ran. Arme avec autant la différence que la grande concurrence. Neko garaj! Slušaš ništa, bolan. Matematika, bolan. Morate znat računat, morate znat matematiku, ne može ovako odbrana računat, a napad odbranu, ne možemo tako, bolan. I bolan najvrši od svega, bolan. Mali tek došao, 19 godina. Tek! Najveći u Europi. Najveći. Lopta mu do niko nije. Što? Samo pouzdanje ćete mu srozat. Dodaj loptu! Malo! Pogodi mi šta je. Šta gledaš, bolan? Usta! Nemoj gledat mene, gledaj u sebe, bolan. Slušaj me mali sad, dobro me slušaj sad. Ovi su prema tebi, bolan, sve šupci, bolan. Ti moraš biti jači od njih, ti si najmlađi ovdje. Mi te štitimo ovdje. Slušaj me sad, znaš kako je bolan Dostojevski rekao. Da sam se ja za svakim šukom okrenuo što je za mene naleo. Ne bi nikad do cilja došao. Jel jasno to? Upati to, dobro mali. Kako vam, bolan, nije žao 10 maraka vam plaćamo svaku subotu da gledamo ovu tugu? Kakve veze što su rupe na stadionu? Igra se i po gorim stvarima. Mi dolazimo po kiši, suncu, snijegu. Po svime dolazimo. Ma bolan, kako vam nije žao navijača, bolan? Igraj, čitaj! Moraš čitat, bolan! A ne možete, bolan, tako igrat, nema razumijevanja u igri. Naravno da nema kad se ne uči ništa, pa malo jezik je bosanski, srpski, hrvatski, bolje će se razumiti onda. Ne morate tako igrat, a da ne govorim engleski. Ti si u ofsajdu cijelu utakmicu, a što? Zato što ne znaš šta znači ofsajd. Kako ćeš biti van njega kad ne znaš engleski, ne znaš šta znači ofsajd uopšte, bolan. Sve ovo što sam rekao, zapamti to, dobro, bolan. Sve to ima da se dobro zapamtili. I ne ima kući doći pa plakat. Mama, tata, ovo ono, jel jasno to? Nego za stol, za stolicu i zagrijat fino. Učit, čitat. Pa neće biti ovako. Je tako? Tako je, bolan, šta plačeš, nemoj mi plakat. Pa volimo vas više nego što ja svoju djecu volim, bolan. Ovo je sve konstruktivna kritika. I aj sad lagano kući. I gore glavu, bolan, gore glavu, s osmijeh na lice, bolan, bit će sve u redu. Ispratit ćemo vas aplauzom. Zubi tebe, brat, bolan. Volimo vas. Tako je, bolan, tako je. Ljubav, smo se bavili.